Dobro večer, Milorade. Dobro večer, direktore. Pa ti vidi, smo jedine šljive ovde za stolom, ima i šljivam. Rekao, kod nas, iz kamena bi suza tekla. Na nekog me podsjećaš. Na mene? A mi li vam liči moja majka? A Žika. A kako? Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.